Sam si sebi najveći neprijatelj. Možeš čovjeka maknuti s ulice, ali ulicu njega ne možeš maknuti. Evo, stvarno sam došao tu, pokazao sam da ću se smiriti i sve, i nakautiram ga i sam sebe razjebem na kraju. Nevjerovatno je da pored tako smirene borbe, tako si lepo radio, da na kraju ti se dogodi. Ne znam šta da radim, ne znam šta da kažem. Ne znam šta da kažem, evo zašto, znači, čovjek, ja njega volim, znači, on se meni, kad smo radili taj fon, ja sam njega zapravo upoznao šta je on, ko je on zapravo, kakav je on čovjek. I nisam imao mržnju nikakvu prema njemu, ovo nije iz nikakve mržnje, ni iz ničega. Ovo je samo idiotska glava moja koja se ne može smiriti. Evo, ne znam šta više da kažem i šta bi napravio da to izbacim iz sebe. Ali evo, ne znam, evo, smirio sam se, nisam bio agresivan, nakautiram ga i ja ga nogom udarim. Ali morao si na kraju